Dobro večer, Kristina. Dobro večer. Kad se budeš udavala za Andriju, hoćeš li zvati Slobu da peva na svadbi? Pa on mi se već ponudio... Znači ga na devojačku, da. On mi se već ponudio da mi peva za džabe. Naravno, šali, a ovaj... Naravno da ga neće zvati da mi peva na svadbi. Ali smo se šalili baš na konto toga i rekao mi da ću doći za džabe. Ali verujem, kad bi zaista prošlo neko vreme, evo baš mi iskomentarisala baš na snimku kod Lune, gde sedi tata i sadašnji muž njene majke, super su odnosima, tako da jednog dana nije isključeno da ja nekad budem ponovo imala lepo mišljenje o Slobodanu na taj način, pa možda i jednog dana pozovem ga da, daj se kad se budemo davali. Ako bude bio Na srebrnu svadbu. Na srebrnu svadbu, nije pa. Dobro. Ali mislim da se to neće desiti, stvarno. Dobro, a sad ja moram reći neko svoje lično mišljenje sad. Znači, to nisu ničije informacije, nikakve informacije s polja. Moje lično mišljenje da ste se ti i Slobodan sve to dogovorili. Tako. Je tačno, Slobo? Jeste, tačno. Onda vam čestitam. Nema, hvala. Provarila si vas. Ja moram da pitam, Kio, je li to tačno? Tačno je. Provalila si nas. Stvarno? A, da šalimo se, naravno da nije tačno, mislim, glupost. Ali Luna je mozak operacije. Da. Aha, dobro. Ja sam rekla, zvini, Zorice, opet ću ponoviti onaj komentar od nekog dečka iz Bosne. Kristina je genijalna, poslala je muža koga ne voli u zadrugu, gde je on našao drugu, prevario je prvi. Ona našla dečka, postala poznata, a nije prva započela. Tako da, to je taj genijalni plan. Ali stvarno nije, naravno se nismo dogovorili, mislim da bi bilo totalno ludo. Mogu da kažem, bilo bi genijalno, ali nažalost to nije tačno. I naravno ovom prilikom pozdravljam se u studiju i pozdravljam Andriju. I to što se tiče te svadbe, nisi trebala da pominjaš, uplašit će se pa će pobeći. Šalila se, Zorica. Ja smatraš da su njih dvoje prema tebi fair i da se lepo ponašaju, s obzirom šta se sve odigralo i tako dalje. Prokomentariši mi ponašanje i Slobino i Lunino. Evo, ako ja prvo ću kažem Lunino, skroz korektno, dostojanstveno, prema meni skroz fair. Ja sam rekla, kažem, ne možemo mi da se ne sretnemo ovde i ne možemo da ne komuniciramo, da ne budemo tu za pultom, da jedemo zajedno za stolom ili da se nađemo u istom društvu. Sigurno oni neće ustati i neću ni ja ustati kada se pojave. Šalimo se, zezamo se, ali ništa, kažem ti, to sve jedan neki 10 minuta, jednom nedeljno da se slučajno nađemo, ovo ostalo zaista mi se ne družimo. Ne znam, možda ljudima to prikazano tako, ali to zaista nije. Ona se prema mene ponaša skroz super, mislim, kako bi... Nema šta ona da meni zameri, ja bi trebala njoj da zamerim, ali opet nemamo stvarno nikakve čarki što se tiče toga. Što se tiče Slobodana, to je ono kao da smo stvarno muž i žena. Mi se malo svađamo, malo mirimo. Za sad smo posvađeni trenutno. Tako da to je za sad trenutna situacija, ali on prema meni i dalje je korektan i to je to. Samo još jedno pitanje, da li bi ikad ti uradila to što je Luna uradila i Sloba? Naravno nikad ne reci nikad, ali što se tiče Slobodana, ne, to što je Sloboda uradio ne bih. A da li bi to što je Luna, da li bi bila Luna da, u njenoj ulozi? Ja, pošto ne krivim nju ništa, kažem, nikad ne reci nikad, tako da ne bih se ogradila od toga da ne bih nikada. Jer ona je se zaljubila devojka iskreno i mlada je i makoliko ja smatrala da to ne valja, jer se to meni desilo, lično meni. Opet ne mogu, kad gledam realno, sa neke realne strane, ne mogu ni da je krivim, jer se stvarno iskreno zaljubila, a njega krivim, naravno, i osuđujem svaki njegov postupak. I ne kažem, ne, naravno, da nije Luna, bila bi neka druga. I osuđujem njegov postupak samo iz razloga zato što se to desi. Ne znam što on mene prevario, on je mene prevario, to smo se uverili i više puta. Nego, problem u tome što je uradio to na ovakav način. To je jedina stvar kojemu zaista zameram. U redu, hvala.